Da, pitanje, kažem ti, koliko bi ti za 250 kuna odigrao partija? To je pitanje. Neće, ajmo malo igre, hajde. You.
da me blokira. Thank you.
to? Tato, dođi. A, upala je. Pa sad ti upala. Ajde. Taj malo, taj malo.
peremo ruke. Sada se ovako najem vode. Ti ovako pere. Hoće? Ajde, Gaga, taj maus, ja stavi ga. Pa ti Gaga da taj maus, ovu boću ću da popiš. Hoće? Ajde sad, Gaga. Jel da joj ne?